Zdravo svima, došli smo do još jedne zanimljive teme u svetu energije. Manifestujte i kreirajte željenu budućnost. Kako funkcioniše naš život? Sigurno ste u svom životu doživjeli da jednog trenutka o nečemu razmišljate sa žarom i iz dubine duše, sanjarite, želite nešto jako i to se ubrzo zaista tako i desi, baš onako kako ste zamišljali. Isto se dešava i sa svim ostalim stvarima u životu. Razmišljate i verujete da nemate sreće u životu, da vam se događaju samo loše stvari. To će se i dešavati. Tužni ste, neraspoloženi. Sljedeće što dolazi će biti još tuge, još neraspoloženja. Isto tako ako niste zadovoljni sa svojim životom i čekate da se nešto desi, da biste bili srećni, živjet ćete život čekajući i nikad nećete biti zadovoljni. Verujete da imate sreće, da ste voljeni, da imate lep život. Tako će i biti. Mislite da ste bogati, da imate para, da imate sve što želite ili da sebi možete da priuštite sve što vam je potrebno. To ćete i imati. Ako sumnjate u ostvarenje plana i kažete možda neće uspjeti ili neću da pričam da je sve dobro jer će se nešto pokvariti, onda će tako i biti i od plana nema ništa. Sumnja je najbolji drug neuspeha. Šta možete uraditi po tom pitanju? Prvo što možete da uradite jeste da donesete odluku. Donesite odluku šta želite u svom životu, šta vam treba da biste bili srećni. Mi uvek tačno znamo šta želimo da imamo, a šta ne. Ali dalje živimo po starom jer je to utabana staza, sigurnost. Plaši nas donošenje odluka i odgovornost. Radije bi da nekog drugog krivimo za svoju nesreću ili svoje stanje. Donesite odluku, odlučite. To je jedan način na koji stvaramo našu realnost. Donošenjem čvrstih odluka šta hoćemo u svom životu. Obratite pažnju i postanite svesni šta pričate, šta razmišljate i šta radite u životu. Ne zato što će vas Bog kazniti jer imate loše misli ili govorite ili radite loše, već zato što ste tada na niskim frekvencijama, sa negativnim osjećanjima i privlačite samo događaje, ljude i energije na tim frekvencijama, a sigurno je da to ne želite. A kad nešto želite, budite oprezni. Uvek se setim moje prijateljice koja je jednog dana dok smo pile kafu iz dubine duše onako iskreno poželjela da se zaljubi. Vrlo brzo je naišao u njenom životu momak u koga se stvarno zaljubila. Nakon nekog vremena sedele smo opet na istom mestu i ona je bila tužna jer ta osoba nije ono što je ona želela. Bila je u stvari razočarana, a ipak zaljubljena. Rekla sam joj, sećaš li se da si poželjela da se zaljubiš? Želja ti se ispunila. Trebala bi biti srećna. Ali nisam htjela da se zaljubim u takvu osobu. Želela sam drugačiju, rekla je. Tada smo shvatile da moramo specificirati svoju želju da se slučajno ne omakne bitna stvar. Pored toga, bitno je da napravite mesto za stvari koje želite u svom životu, bez sumnje i razmišljanja kako će vam to doći. Razmišljajte o cilju, a ne o putu do cilja, bez obzira da li imate sredstva ili načina da dođete do cilja. Nemate ga sada, ali ne znači da ga nećete imati sutra. Sve to neće raditi ako nismo sigurni u sebe. Mi smo po prirodi sumnjičavi i nažalost svima nedostaje samopouzdanje. A upravo u tome leži ljudska moć. Često kada poželite nešto kažete baš bih to voljela, ali to mene neće. Ja to ne zaslužujem. Nešto tako lepo se ne može desiti meni. Previše dobro da bi mi se desilo. Previše lepo za mene. I previše izgleda dobro da bi bilo stvarno. Sve to nije tačno, zaboravite. Sve te lepe stvari iz bajke su stvarne i mogu se desiti i vama i mogu se ostvariti i vama. One postoje za sve, pa i za vas. Probajte da ostanete na visokim frekvencijama, da razmišljate pozitivno, da razmišljate o onome što želite i da sanjarite. To je ono što ja uvek kažem. Trebamo sanjati i sanjariti. Mašta čini svašta. Sanjaranje nam obično oduzmu još dok smo mali i govore da prestanemo da živimo u mašti, da prestanemo da sanjarimo. Od toga nema vajde, kažu. Pogledajte realnost u oči. Kažu život nije lak i treba stajati sa obe noge na zemlji da bismo preživeli. Nije tačno. Ništa od toga nije tačno.
Da bi mi napravili realnost koju želimo, mi moramo da sanjarimo. Sanjaranje je kreiranje budućnosti, kreiranje života, onakvog kakvog mi želimo. Sanjarite posebno u periodima pre sna i odmah nakon buđenja, još u krevetu. Zato što se tada mozak nalazi u teta stanju, na teta talasima. Teta stanje je vrlo duboko stanje relaksacije, trenutak pre sna i prvi trenutak posle buđenja. Boravak u teta stanju pojačava kreativnost, intuiciju. Spontana isceljenja se događaju upravo u stanju teta moždanih talasa. U tom stanju se lako vizualizuje, meditira i provodi većina kreativnih aktivnosti i inspiracija. Ovo je stanje povezano s ugodnom opuštenošću, relaksacijom. Unutar ovih frekvencija duh i telo se regenerišu. To se može doživeti kao energija ili se pojavljuju osjećaji lebljenja, plutanja. Teta stanje je idealno za isceljenje, reprogramiranja, ubrzano učenje. Deca u uzrastu od 2. do 6. godine, na primjer, svog života funkcionišu na teta talasima. Sve što im govorite, kako se prema njima odnosite, čime ih plašite, urezuje se duboko u njihovu podsvest i kasnije utiče na njihov život. Odrastu, postanu ljudi, a u njima je i dalje urezano sve što su u ovom periodu života pokupili i što im je nametnuto. Tamo gde usmeravate svoju pažnju, tamo šaljate svoju energiju. Jednom kada fiksirate svoju pažnju ili svoju svest ili svoj um na mogućnost, tu takođe stavljate svoju energiju. Kao rezultat utičete na materiju svojom pažnjom ili zapažanjem. Dakle, placebo efekat nije fantazija, to je kvantna realnost, energija. Zato budite pažljivi gde šaljete svoju energiju i kome, a možete je poslati svom telu da bi se izlečili. Ovo su reči Joe Dispenze, doktora, koji je sam sebe izlečio i od tada govori, uči i pomaže ljudima da se iscele. On govori da se telo u potpunosti može izlečiti u jednom momentu koristeći trenutak kada je mozak na teta talasima ili na drugim određenim talasima. Ima jako puno studija kojima je dokazao da je to moguće. On je pratio moždane reakcije tokom lečenja i trenutnog isceljenja. Tako je kasnije usavršio tehniku lečenja koju prenosi dalje. Na linku koji ću vam ostaviti možete pročitati njegove radove, njegove predavanja. On je stvarno fantastičan. Što se tiče teta talasa, znači postoji još i teta healing, kompletna tehnika isceljenja koja je zasnovana na teta stanju. Ajmo sada da napravimo zaključak. Šta je bitno da bismo manifestovali nešto u svom životu? Pod 1, napravite čvrstu odluku šta tačno hoćete. 2, iz dubine duše poželite, sanjarite, svim svojim bićem unesite sebe, osjetite svim svojim čulima. 3, bitan je trenutak, znači stanje u kome se nalazite tada. Pre spavanja ili posle ili u toku dubokih meditacija, znači teta momenti. 4, veoma je bitno da ne sumnjamo u cilj, to je dobitak onoga što želimo. Znači, nijednog trenutka dok ne dođemo na cilj. I 5, moramo održavati visoku vibraciju, konstantno u svakodnevnom životu i praviti mesto i situaciju za već ostvareni cilj.